istinite priče. Zamah, udarac, izmah. Radi. Radi, savi kolena. Znači, ti bi da budeš kao Ana i Jelena. Pa može, kada platiš članarinu, znaš. Tata, jer imaš 20 evra, treba mi za tenis. Ne mogu upaš vratima, u redu je. Kad ni kod kuće niste sigurni. Kis da li ovo što? Šaljem mu poljivac. Gde mi je dete? Nemaš prava da mi ga uzmeš. Ubiću se večeras. Pomeri se malo. Ne dam te. Trno mi noga. Ne. Neću da pipam, ništa. Samo da gledam. 5 minuta i idem. Genijalno, tata, genijalno. Ćeš da mi daš pare za film? Premijera 9. oktobar. Sava Centar. Đavolja.